Pa bi bilo dobro da tu jednu barem još. Ajde, daj, koji smo? Sad će to ova peća čiče rakiju. Rakiju. Ajde, vidimo. Ajde tu onda. Stara ona. Ajde se ma stavimo. Ovo lako živo. Samo da krene, još ne. Macht nichts, desto länger kannst du schneiden. A to ko što, ne možeš koštice upotrebiti. Dobra. Bravo, deči. Kratka, odlična dobra. Je bila. Ne, tako da sam i mislio. Znaš, da ostanemo još malo tu, još, dobro je društvo. Još i jednu, ćemo ali šta? Vidi, imamo tu pjesama dosta koje su naručili. Koje? Biraj sada. Daj. Ne znam, Juliška. Nemoj da ja dva biram. Goluba. Tri. Moj dado puno radio. Moj dado puno Oblak radio. Oblak Vali. Mogla, aha, jer Dida mogla, ja. To ja znam. Dado. Dado. Aj, dado. Oblak, koju ćemo? Moj dado, to nam je inače naš lac smislio. Znaš vidi šta je smislio, tvoj dado puno to. Radi. Puno. Hajde onda ćemo tu. Hajde. Daj tu da ćemo. Hajde. A ti da pjevaš prvu kiticu. Može, hajde. Moj je dado puno radio. Ako? A ja sam mu novce trošio. Iako gazda on ko sluga, sad imamo zbog tog duga. Moj je dado puno radio. Iako gazda on ko sluga, sad imamo zbog tog duga. Moj je dado puno radio. Dobro si ovo, moram ti reći. Ovo si prebio. Mene svirci kući doprate, već stigni kući. Bez sirača mene prati, ajde dado ti plati, nisme valjda džabe pratili. Šest, sedam, osam prati, ajde dado ti plati, nisme valjda džabe pratili. Kak si preskočio onu, ti treba dado kad kaže ova. Kaže dado, ajmo raditi. Sine, valjalo bi žito kositi. Pusti dado, žito sjeno, baš je vruće čudo jedno. Ajmo dado, što god popiti. Nema samo laban. Pusti dado, žito sjeno, baš je vruće čudo jedno. Ajmo dado, što god popiti. Bog je meni dade u kući. Lako je tako. U životu niš me ne muči. Ma da. Dado radi meni daje, što je lipo nekad traje, da se dadi što god ne desi. Ne daj Bože. Dado radi meni daje, što je lipo nekad
traje, da se nadi što god ne desi. O ljudi, Dado radi, meni daje, što je lipo neka traje, da se nadi što god ne desi. Pa samo da se nadi što god ne desi. Bravo. Svira. Bravo, Laci. To je bio bonus. A, sad, čestitam, dobro, ovo, dobro si ovo drapio, dobro. Nema. Aj, dečki, fino. Ali sam vjerbo je. Dobar ti je bonus. Niš, idemo ne... vidi šta ovaj rade ona dvojica luđova. Ako aj, ćeš. Onda, dva aj. Šolje dobre vode. Mm-hmm. Nekako ćemo uvatiti. Evo, vidi nas. Kako smo se okitili. Va, da, dečki mi malo došli. Ove su za prodaju. Te su za prodaju. Aj ti prvo svoju utopi, da. Pa ću ja još aj, malo, malo. Da vidimo kak ide ova. Viš kako ova može. Viš kako štimaju. Ma ne, ajmo. Ajmo, može, ajmo dečki, zavijem. Ajmo ako može ona čija frulca šorom svirca. Jao, a? Aj sad da pokažem da nismo mi se ono kao na playback svira. Daj ga, daj. A? A? A da mi vodimo. To je to. Ajde da mi sad da mi odemo malo tamo. Duže. Nemo sam smo ovu naježbali. Imali smo onu jednu želju. Pa bi bilo dobro. Tera Lenka. Su zapamtili. Ćemo tu, a? Hajde onda a tu. Sve može, hajde, pa sad. Hajde.